Alo. Želim da pozdravim sve slušalce. Očigledno imamo problema. A je li moguće da se konačno... Znači, pozdravim sve slušalce Antene M i obećavam prvom prilikom kad budem bila u Podgorici, u Crnoj Gori, da ću svratiti kod vas da gostujem. I da kažem, izašao je moj četvrti disk, za koji će City Records CD nosi naziv po zakonu. E, srećno. Pripremam i promociju, tako da ću napraviti turneju i po Crnoj Gori, znači i pored dijaspore Srbije i tako dalje. Znači, eto, volim vas Goga Seković, pa ćemo opširnije nekim drugim Zonjo, neki drugi ti možeš postavljati pitanje. Goga, budi još na vezi, ako naravno ti ne sve čuješ. Zonjo neka postavlja pitanja, a neka ona odgovara u program. A mi ćemo virtualno postavljati pitanja. Mi ćemo pričati tamo između sebe. Tvoj album je zaista sjajan, ja sam čuo mnogo dobrih pjesama i samo naprijed. Da li je ista ekipa radila? Nisam, moram im dajem intervju. Daj nam to. Intervju, halo, da, idemo. Znači, da li je ista ekipa radila? Pa je ovako, greškom, nadam se da je greškom, je izbio skandal, kako kažu u Beogradu, skandal godine. Pojavila se devojka na naslovnoj strani Playboya koja nimalo ne liči na mene i napisali su Goga Sekulić, opasni Goga, Goga Sekulić bolje od Cece. Aha. Tako da se digla opšta frka kod nas u gradu. Ne znam, ja sam bila šokirana, prvo krivom bilo zbog moje porodice. Čuješ? Tako da sad se sve malo stišalo, tužila sam ovaj srpski Playboy, zatim sam videla da izašao u Hrvatskom, tako da sam uzela dva najjača advokata i ja mislim, ne mislim... Ko su ti advokati? Na sudu, ne znam šta vam kažem, znači i opšti haos u gradu se toga tiče. Ko su tako advokati? Da izguraću do kraja i da ne bi ispalo, pošto neki čak sumljaju da je to neki marketiški potez, meni stvarno takva vrsta reklame nije potrebna, pošto sam ja već izgrađena ličnost, imam uspešnu karijeru, hitove, tako da stvarno ću dokazati svoj publici da sam ja u pravu i naravno tražila sam javno izvinjenje meni, moje porodici, izdavačkoj kući i naravno advokat je tražio finansijsku oštetu u Beogradu 10 miliona dinara, a u Zagrebu ne znam oko 20.000 eura. Tako da o tom potom, medije će sve to pratiti, prvo suđenje kad bude bilo, pozvaću sve novinare i naravno kad se bude sve to završilo, da bi ova priča imala neki dobar i pravi kraj i odgovor, isto će biti svi obavešteni. Ko ti učestvuje na novoj ploči? Biti u velikoj hali, to jest u okružnom sudu, bit će otvoreno kogod bude želeo da prisustvuje. Slučaj je veoma zanimljiv svima, znači digla se opšta fama. Gdje si ti sad? Zvali su mog advokata razni novinari, France Press i baš onako evropska pometnja. Što nama interes isto da to stigne do Amerikanaca. Gledaš je Ljuba Aličić. Magazina Playboy. Gdje je Ljuba Aličić? A da li je produkciju radio isti tim ljudi, koje su pjesme na koje se tipuje, da li se rade spotovi za neke od numera i kad se planira početak emitovanja drugog spota i kakva je bila saradnja sa Pinkom i Željkom Mitrovićem? Ovako, uzela sam Branimira Google, jako poznati, dobar, uticajan advokat kod nas ovde, a u Hrvatskoj Zagrebu mi je advokat Dragićević, to je njegov Ljubo saradnik. Dragićević. Tako da, nadam se da će se sve to rešiti. E, hvala, baš to. Malo me to sve zateklo jer ja sam pripremala svoj novi album, spremala se oko toga i onda sam se malo u trenutku pogubila, s obzirom sam ja jaka žena. Dovoljno je. Tako da se sad okrećimo, ja sam frko oko toga, non stop sam išla kod advokata. Hvala, isteklo je vrijeme. Evo, zvoni. Promociju, ali evo sad polako snimam emisije, reklame ide na Pinku, tako da karijeru nipošto neću zapostaviti. Isteklo je vrijeme. Druga stvar, za sljedeću novu godinu, pa vidjet ćemo o tom potom, imala sam neke ponude za Ameriku, dosta sam tražena u Švajcarskoj i u Nemačkoj, tako da vidjet ćemo kako bi dao bolju ponudu. Aha, a reci nam, da li misliš da je ekspanzija folk muzike na ovim prostorima izazvana uticajem Slobe Miloševića ili je to i kasnije nekim parametrima koji su kasnije došli, da li je to baš sve na njemu krivica i da li ga danas optužuju za neke stvari? Ajde, pa ovako, imam 8 pesama na novom disku i jedan mnogo dobar duet sa Šakom Polumentom koji se zove Budi tu. Evo, jedan spot sam već završila za pesmu Bole ljubavi, to je prva pesma na mom disku i već sveće nedelje ja i Šako radimo spot sa Denom Milićevićem za pesmu Budi tu. A evo, probat ću moju omiljenu pesmu koja će biti hit
Ide, ja navikla na sve, na bedu i na sjaj, usne su isto ljubile, kad su dobijale i gubile. Ja navikla na sve, na početak i na kraj, ruke izgubile, kad su dobijale i gubile. Moje ljubavi, moje ljubavi, on je me da spasim, telo boli me, duša boli me, tako golom rukom radim. Eto, to je slike na ulici sam ovdje, pa ne mogu se da se derem baš. A ko je tu na ulici sad ovom? Da li je ista ekipa producenata učestvovala i na tvojim prethodnim albumima i zašto oliko ljudi... Zašto oliko ljudi prolazi i ulici? Inače, u slobodno vrijeme treniram, idem u teretanu, idem ono kao traka, trčanje, bajs, radim neke vežbice, volim da izlazim... Sedim po aktualnim kafićima i kad sam slobodna po diskotekama po Beogradu. Zbog tog vremena. Ne znam što je još zanimljivo. Imam trenutno simpatiju, imam dosta udvarača, što je normalno. Tako da još uvek, a inače nemam previše vremena i nije neka frka sad. I još nešto želim da kažem, drago mi je što se desi ovaj skandal, tamo da znam šta mi ko misli. Većina kolega je na moje strani podržala me, bilo je par njih koji su kao rekli, prokomentarisali kao da je to marketinški potez. Stvarno govore, tako da, ću dokazati svima stvarno da se grdno varaju. Kako se veže paralelna veza, recimo, kad ti izgori osigurač u kuću? I sad ti hoćeš to da promijeniš. Kako da povežeš to da, recimo, u najkraćem roku otkloniš taj kvar? Da. Ovako, ne stižem, gledam filmove, čula sam da ima dosta dobrih i novih kvalitetnih filmova, ne čitam od te žute štampe ni knjigu neku da pročitam, iskreno da budem, inače mamina knjiga je Put kojim se ređe ide, mamina a poruka je volite i slušajte Gogu, jer Goga voli vas. Goga, zaista je isteklo vrijeme, hvala ti puno. Hvala puno na ovom razgovoru. Na ovom razgovoru ide za koji sekund jedna zaista divna dama, Annie Lennox, velika umjetnica.